Dobar dan, dobro jutro, radni narode, subota je. Pa, iako ste verovatno tek ustali, izvolite se odmarati dok možete. Možda imate neki nemački košarku, neki program za pametnjaković, jeli? Ali bar nema škole, nema vrtića. Doručak napravi mama samo po tvom ukusu, o, pa možda čak i u pidžami uživaš sa nama, jeli? Lozinka za subotnje jutro je... Nikada lenji, uvek lenjivci. Zato i naš čupavi lenjiša ima svoju pidžamicu. O, Niki, jeli, da ti pričam tiše, jel ti smeta? A, zevaj, Miki. Dok zevaš, znači da si budan. Sve nam je jasno. Jeste vi znali da lenjivci uopšte ne spavaju 17-18 sati dnevno, kao što se do skoro mislilo. Spavaju desetak sati, znači kao i vi, a ostatak vremena su budnikavi, da se tako izrazim. Samo nađu onako zgodan položaj, evo kao što možete da primetite, ne mrdaju, čuvaju snagu, tako se i kamufliraju, stope se sa drvećem, niko ih ne vidi. A kad proleti neki insekt, samo otvore usta i mljac. Pametni su oni, nema šta. Nego, baš me zanima. Da li je neko od vas pametnjakovića zapamtio kako da nam se javi? Koja nam je to Facebook strana? Dobro večer, lemuri. Dobar dan, skakavci. Laku noć, puževi golači. Sad sam ti glasna. Je li, Miki? Je li, sad kad ne spominjem lenjivce? Dobro, šalimo se. Sve mi je jasno. Kao da se zovem Jasna, a ne Željka. Dobro jutro, lenjivci, crtica RTV je naša Facebook strana. Broj za vaše poruke preko Vibera je 064-812-9280. Nažalost, danas ništa od ćaskanja sa voditeljkom. I sa ovim sanjivim čupavkom, zbog, evo, kako se to kaže, tehničkih razloga. Mislim, možda nam se Miki iskrao iz studija i pobrkao tamo neke kablove i sad nam telefonska linija spava kao i on. Ali da znate, mi možemo da vas nagradimo i ako nam pišete na Face ili preko Vibera. Danas, sutra, tokom čitave nedelje, do sledeće subote. Tako da onda, iako ste nas sad premotali, da nas gledate, lajkujte nas, pratite objave, pišite, šaljite svoje crteže, fotke kućnih ljubimaca, omiljenih mesta za druženje, šta ja znam. I reagujte brzo, baš kada krenu nagrade. Ja sada moram po kafu. Mada, možda bolje neki zeleni čaj, to je super za kožu, svi kažu. Ajde i vi po čaj, pa svi juriš u obdanište. Bane je naštimao svoju leteću gitaru, oprao zub po zub i namestio frizuru. Dobro, da je baš namestio frizuru i nije, ali dobro, subota je. Šiz friz je skroz okej. A zubi da blistaju i kod vas. Dok ide špica, trg do kupatila, a onda mirišljavi i čupavi u novu avanturu. Dobro jutro, lenjivci. Hajde sa mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Hajde sa mnom u obdanište, saznaj i ti nešto više. Tu neko peva, neko piše, neko crta, neko briše, neko skače, neko spava, u obdaništu baš je strava. Hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom.
Afganistanci u zdravom duhu, zdravo telo, samo hrabro, samo smelo, vežbaj, vežbaj da porasteš, veliki da postaneš, evo kao naš drugar Milan. Da, možda malo i prevelik. Milane, evo nas na tradicionalnim 58. međuopštinskim olimpijskim igrama. Tako je. Malo... Malo sam preterao. Malo možda, ali ajde, da Bog da da to tako i bude, da doživimo i te 58. U principu, evo, ovdje smo Sokolskom društvu koji su nam ustupili njihov prostor, ovako lep prostor sa ovom travnatom podlogom. I imamo troje gostiju i naše pobednike iz Pečkaste ustanove Radosno detinjstvo. Imamo goste iz Maglića, imamo goste iz Vrbasa, imamo goste iz Kule koji su odazvali na ovu našu manifestaciju i koji hoće da učestvuju u našim olimpijskim igrama. E sad, znaš šta mene zanima? Kako, šta su zapravo drugari sve vežbali, kako oni zapravo postaju učesnici ovih igara? Pa kao i na pravim olimpijskim igrama, mi smo imali naravno isto kvalifikacione krugove. Prvo na nivou vrtića, pa na nivou pedagoške jedinice, na nivou ustanove. I to nije bilo ni malo lako i oni su dosta vežbali, boga mi neki dobri takmičari koji su isto dobro uvežbali su otpali u tim nekim kvalifikacijama, tako da je ovde samo najbolji ostali. Mi imamo inače pet igara, međutim danas zbog travnate površine jednu smo igru izbacili, to je vođenje lopte koja nam je jako bila važna iz mnogih razloga, ali pošto uslovi jednostavno ne dozvoljavaju, onda smo se odlučili da nastavimo s ove četiri igre. Prva igra kao što vidite su konzerve, jedna od omiljenijih igara, da kažem nekog vašarskog tipa koje deca jako vole. Znači ko pre pojede konzerve? Otprilike, ne, nije tako. Razvijamo koordinaciju, obaranje konzervi, preciznost. Najprecizniji pobeđuju, dobijaju 4 boda, 3, 2, 1 i tako redom. Posle toga imamo skok u dalje, imamo prenošenje teniske loptice i poligon spretnosti. To su četiri igre u kojima razvijamo naše motoričke sposobnosti. I baš me zanima ova trava, mislim, ja ovde često prolazim, ali nisam znao da je mogla tako brzo. Da nikne, jel? Da, da. Pa eto, vidiš šta su novi uslovi, nove hemikalije i tako. Dobro, znači imamo sve uslove za olimpijadu. Imamo stvarno lepe uslove, lepo vreme, dobre domaćine, dobre goste, tako da smo baš zadovoljni i nadam se da će biti sve dobro. Ja kao da čujem neke navijače ovde, tako da tako mnogo zadužimo nego je vreme za akciju. Tako je, gosti su poveli navijače, mi imamo neke naše navijače i bit će akcija i ajde da počnemo. Jel ovde važi ono, ma nije važno ko pobedi, važno je učestvovati ili je malo bitno da navijače? Važno je učestvovati, ali mi svima govorimo važno učestvovati i dati sve od sebe, to nam je jako bitno. To je to. Ajmo onda da odgledamo. Ajde. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, like to. Move it! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to. Move it! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to. Move it! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to. Move it! All girls all over the world! Opdaništanci, ovo nije disciplina rast u vis, ali imamo jednog dobrog takmičara. Zapravo on je naš drugar, malo stariji prijatelj, zapravo ovde domaćin, predstavnik našeg grada. Da vidimo šta kaže grad, kako pomaže ove olimpijade. Grad Novi Sad, gradska uprava za sport i omladinu nastavlja sa realizacijom programa i projekata omladinskog, kada je u pitanju omladinski sport. I svake godine kroz besplatno bavljenje sporta u svim školama, znači 37 osnovnih škola i srednje škole, kao i predškolske ustanove, mogućnosti su deca da se bave bilo kojom fizičkom aktivnošću, što doprinosi svakako boljem zdravlju. Na kraju dobit ćemo i najbolje sportiste, odnosno ono što želimo, vrhunske sportiste koji će nas predstavljati širom sveta. Kako bi to olimpijada bila bez učesnika, ovo su najhrabriji danas. I bilo nam je baš dobro i navijamo za Srbiju, za našu ekipu BU, za Bubicu. Dobro, dobro, da vidimo to kaže muškarci kad je pripremali su se. Jako bitno, on je čovjek fokusiran na takmičenje, jedva čeka da krene. Ko će da pobedi danas? Vareni i Majni. Bubica. A tu su vaši iz Vrbasa. Jel si siguran? Da. Pokaži mišiće da vidimo. Kako se ti sad obnavljaš energiju, recimo?
Šta to ručkaš? Pa, meso, krompir, spanač. Neku čorbicu, supu, tako? Supu, crvenu supu. Sa velikom kašikom? Da. Ali mislim, kad nemaš toga, ti lepo uzmeš ovu voćku, ili tako, šta je to? Banana. Banana. Jel dobra banana da oporavi? Da. Jesu. Pa vi sad kad budete ručkali te banane sljedeće godine, odmah uzimate onu, nije prvu, nego onu predprvu, dijamantsku onu medalju. Ovo je zdrava užina, a mi smo prava družina. Da bi zdravi i veseli bili, trebaju nam vitamini. O doktore, vitaminozom ne budi grozom. Tajne svoje, na svima nama bude bolje. Ozinka! Nikad grozozo, uvek doktor... Vitaminozo! Tako je, doktor Vitaminozo. Pogledajte ko je danas došao kod nas. Pogledajte malo bolje. Špargla. Špargla, tačan odgovor. Špargla ili asparagus. Kako izgleda ta špargla? Dugačko. Luka, šta ti vidiš? Koje boje ta špargla? Žute. Ko glista. Da. A sad da vam kažem nešto, drugari. Ova naša špargla raste u baštama. U svetu su najpoznatije tri vrste. Evo, vi ste vidjeli da je ovdje kao neka bela. Jeste, ali postoji zelena, bela i... Žuta. Nije žuta za malo. Ona je neka što kao, kad poludi ovako se podigne kosa. To je divlja. Divlja, tako je, divlja špargla. A kod nas se najviše koristi zelena. A sada da malo gricnemo, da vidimo kog je to ukusa. Šparglu u ruke stavljaj, Luka! Kakog je ukusa? Meni je groznog. Ne dopada ti se? Ne, puš. Ova špargla je malo čudna, ali zato je dočekana kao da je jabuka u našim gostima. Jako zdrava. A posle otkrivamo zašto je zdrava. Mila, šta ti kažeš, jel se gricnula malo? Kakvog je ukusa? Tebi se dopada? Luka, kako se koristi špargla? Špargla se koristi u jajima i pa to je s u kajganu. Tako je. Znači, ako hoćeš da praviš, da praviš kajganu, dva jaja, cop, malo šparglica i eto ti savršeni obrok. Izvoli ti, Stefane, šta kažeš? Može ko prilog u glavnim jelima. Jeste. Ili može ono, kako se zove ono, preglavnog jela? Predjelog. Može salata. Pomešana. Pomešana sa čime? Maslinovo ulje. Tako je, tu su vitamini, tu je zdravlje, prijatelju moj. A Mila, a ono što se ručka kašikom isto kao predjelo? Supa. Pa kaže, što vruće. Kako? Supa. Supa. Ili uzmeš... Ja znam jednu izreku. Gde je zdrav duh, tu je zdravo telo. A što ti misliš, šta to zapravo znači? To znači da jedemo sve što je zdravo. A sada da saznamo čega sve to ima u toj špargli, i zašto je ona dobra za naše telo? To ima vitamina. Vitamina, tako je. Ona toliko dobro deluje na naš organizam da je zovemo kraljevsko povrće. Špargla čisti i jača krv. Zašto je još dobra, Stefan? Za bubrege. Ili, na primjer, ako neko nije, eto, takav mu je dan, dešava se, može misliti. Može da proba ovo jelo i... Pa jeste, ali teo sam da vam kažem... Da mu se popravi sve i da mu se olakša dan i da mu bude lepši dan. Pa, bravo, doktore Stefanelli. Evo, Mila je odmah uzela da gripska. Treba da vi čujete jednu najnoviju muzičku zagonetku. Spremni? Da. Spremni! Ajmo! A sezonsko povrće u proleće na trpezu doleće, zelenkasto tanke prutiće, u Nemačkoj posebno voli svako piće. A i kod nas je sve poznatije svima, kako poseban ukus samo ona ima. Lako se vari, lako se sprema, pa zašto je onda na trpezi više nema. Asparagus je zovu isto tako, pogoditi njeno ime baš je lako. Asparagus je zovu isto tako.
baš je lako. O da! Deco, to je šta? Špargla. Ej, Držino, jeste vi spremni za današnju olimpijadu? Da. A odakle dolazite? Kako se zove vaš vrtić? Gulliver. Gulliver, koji grad? Novi Sad. Evo, reci mi ti, kako si se ti pripremala za olimpijadu? Tako što sam skakala u dalj. Dobro. Ili, koliko možeš ti da skočiš u dalj? Puno. 3 metra? Da. A ti, druže moj? Ja ne skačem. Koju si ti disciplinu vežbao? Ja, radim poligon. Šta je to poligon? Vodiš se kao lavirint. A to je kao poligon, on uzmeš auto pa voziš levo desno? Ne. Ne, čekaj, šta je to druže? Tu vučeš se prolaziš kroz obruš i ideš cik-cak. I kad onda završiš? Pa baciš 5 drugaru, završi. Baci 5. A čekaj, ljudi, ovo nije kraj, ovo je tek početak. A ti, druže, šta jesi ti vežbao? Skoku dalj. Skoku dalj? Da. Jeli, u čemu je fora u tom skoku dalj? Jel da se dobro, jel to skokone iz mesta ili iz zaleta? Iz mesta. Hoćeš da nam pokažeš jedan skok? Da. Aj čekaj da vidimo sad, molim vas. Evo ovde skoči ka meni, ali nemoj da uđeš u kameru. 3, 4, skok. Au, ljudi, čekaj, ovo mora da se izmeri. 3,5 metra, čestitam ti, Brko. E, a da mi objasnite još nešto. Šta vi mislite, družino moje, kad vi vežbate te sportske discipline, zašto je to važno da radite? Zašto ne zovete kući i spavate? Priđi ovde, da vidimo šta se onda dešava dok vežbate sa telom. Šta razvijate, koje mišiće? Pa, noge razvijamo. Šta još? Telo celo, šta još? Ruke. Da. Oči. Oči isto razvijaš, pa jeste. Pa ne možeš ti da gledaš kao tek, oči moraš da razvijaš. Hoće li biti ljuta borba? Ne. Hoće biti fair play? Ne. Da. Hoće biti poštena borba? Daj onda za borbu, daj ovde svi ruke. Olimpijski plamen gori, a gori želja da i ove godine neko pobedi. Naši drugari iz Vrbasa su prošle godine odneli trofej. Da vidimo šta su očekivanja ove godine. Pa nadamo se da ćemo i ove godine uspeti da osvojimo trofej. Spremali smo se tokom čitave godine, deca su vesela, razdragana, aktivna, tako, nadamo se najboljem plasmanu. Ja sam mislio to kao dobiješ zlatnu medalju, onda kao, ma možeš sad da odmaraš 3 godine. 3 godine, nema odmaranja. Ovo što se tiče dece, znači, kao što uvijek govorimo, promovišemo sport, promovišemo timski duh, znači, nastavljamo dalje, širimo se i hoćemo sljedeće godine, znači, da proširimo, ako možemo, da dovedemo još koju opštinu na ovo takmičenje. A ako Bog da, da dođete i kod nas u Vrba sljedeće godine. We'll be right back.
Kao što vidite, nalazimo se ovdje kod pekara. Najveći, malo manji. Evo ga i ovaj najmanji. Svaki je vredan. Da vidimo šta kaže semafor. Vučeš te na stomaku. Evo, pogledajte. Ostala je, znači, još jedna igra koja odlučuje pobednika. Da vidimo šta se dešava na samom terenu. U zelenim dresovima predstavnici Kule, Prtić Kolibri. U belim, Prtić Bubica, Vrbas. U crvenim, predstavnici Novog Sada, Guliver. U svetlo-zelenim, Prtić Pčelica iz Maglića. Drugari se zagrevaju. Da li ima treme, ne znamo, pričat ćemo posle sa njima. Treneri im daju posljednje savete. Znači, treba u ovoj igri da naprave jedan poligon. Ovde treba da se protnu kroz ovaj kružić, da oblete ovde, da idu ovde, skroz do kraja i onda nazad u povratku ponovo da dođu i da se protnu. Hop! Što smo ih dočekali, tako ih i ispraćamo sa terena. Evo, drugari iz vrtića Kolibri koji su osvojili drugo mesto. Kakvi su vaši utisci, molim vas? Samo kratka izjava posle ove velike olimpijade. Da li ste zadovoljni danas? Da. Jel je dobro i drugo mesto, nema veze što nije baš prvo? Da. Šta ti kažeš? Pa, bilo nam je baš lepo tamo i lepo smo se proveli. Šta ćete sada raditi za sledeću sezonu? Kako će da se pripremate? Ne znam kad nam je sledeća sezona, ali ne znam kad je olimpijada. A kako biste se pripremali sad? Pa, da li možda ste uvideli gde je greška bila? Pa, greška, ja mislim da je bila greška u prevođavanju lopti. A tu vas je malo zeznalo? A dobro, drugari, nije bitno. Rekli smo da je bitno da se ovde družimo, da se zabavimo, da upoznate neke nove drugare. Želim vam puno sreće, ne odustajte nikad u životu i vidimo se u sledećoj avanturi. Važi? Da. Kako ste se mi pripremili za ovo takmičenje? Svakodnevno smo se pripremali. Jel da? Znači, odmah čim dođu u vrtić, odmah u akciju. Mi smo svakodnevno imali fizičke aktivnosti, tako da smo se na taj način pripremali. Jeste vi zadovoljni današnjim rezultatom? Mi smo prezadovoljni našom decom. Jeste, to je bilo drugo mesto, borili su se svi kao zmajevi. Tako je, za nas smo prvo mesto. Tako da vi više niste Guliver, vi ste vrtić zmaj od sad. Može i tako. Može i tako. Hajde, sve najbolje, pa da se vidimo sledeće sezone. Hvala. Doviđenja, drugari. I kao u svakom takmičenju, neko mora da osvoji prvo mesto. Ali ove godine pehar ide u ruke kome? Drugari, odakle vi dolazite? Iz Kolibrije, iz Kule. Kolibri, Kula, prvo mesto. Evo jedan ovakav mali aplauz za vas. Da čujem vaše utiske sa ovog divnog takmičenja. Meni se najviše dopalo kad smo mi trčali i kad smo navijali. Dobro. Meni se najviše dopalo kad smo puzali kod klupi i bacali pet. Meni se najviše svidelo kada smo skakali skok u dalj. Meni se najviše svidelo kada smo pomerili loptu s jednog čunja na drugi. Meni se najviše svidelo kada sam navijala tamo gore i kada sam premešala loptu na jedan čun pa na drugi čun.
Pazi, četiri tima su bila, svako se pripremio, svako je dao svoj maksimum. Ali mi smo bili najbrži. A jeste, niko vam to ne oduzima. Ljudi, svaka čast, evo čestitke, stvarno, od srca i od mene i od svih drugara i od leteće gitare. Ali, možda ste vi imali neku posebnu taktiku. Možda ste se vi posebno spremali. Da čujem kako ste se pripremali. Mi smo se posebno pripremili tako što nas je vaspitačica spremala u najteže igre koje nismo mogli da zapamtimo. Ali ipak smo ih zapamtili. Znači, kreneš od najtežih, to ti je to, i onda posle ti sve bude lako. Da čujem kako ste se još pripremali, dajte nam tajni sastojak, kako sada, ko neko gleda ovu emisiju, da otkrite mu neku foru, kako da se pripremi sljedeće godine, možda on da učestvuje i da dobije. Naša taktika je bila da smo uporni i da sve uradimo dobro. Mi dođemo u vrtić i onda pre ručka nas vaspitačica pokupi i onda vežbamo. Evo vidite. On je čuo sve sad savjet i on čovjek ide da se priprema. Evo, to je najmlađi učesnik. Molim vas, pogledajte još jednom. Evo sad on se zaleće. Leti do sljedeće olimpijade. Nama isto vaspitačica govorila da nije važno pobjeda, već učestvovanje. Jeste. Ali vidite, vi ne dolazite iz Novog Sada, vi ste iz Kule. Zanima me, možda su bile neke pripreme u busu dok ste putovali, šta ste radili? Jel ste pevali, hrkali, menjali čarape? Ne, mi smo samo sedeli i još smo tražili zelene znakove da vidimo koliko još ima kilometra do ovde. Pre nego što smo došli smo malo odspavale, da smo rano ustale. Ali sada kada smo osvojili ovaj pehar, mi smo jako uzbuđeni i želimo svima dobru sreću, iako nisu osvojili prvo mesto. Tako je. I šta biste još poručili drugarima koji nisu osvojili prvo mesto? Evo jedna drugarska poruka. Evo, šta bi ti poručio? Pa da samo budu uporni u sebe i da ne odustaju. Ja bih voljela isto tako, da nikad ne odustanu od sebe i da uvek veruju u sebe. Ajde, jedan sportski pozdrav, daj ovdje ruke. Hoćemo da kažemo Kula, 3, 4 sad. Kula! Drugari, podignite zastavice gore. Za kraj pozdrav mi daj, kaži E! E! Kaži C! E, sad ruke gore, Vrbas. Ajmo, maši, i kaži doviđence. Lenjivci, odmah posle obdaništa, tako je, odmah krećemo i mi. Ja sam obećala našoj gledateljki mi, da ćemo nastaviti dopisivanje i evo ga, sad možete i vi da ga vidite. Još prošle subote počeli smo pričamo sa njom, a Mija ima 7 godina, javlja nam se iz Novog Sada, mi volimo da se dopisujemo sa vama, pa naravno zato i vi nam se pridružite preko Vibera. 064-812-928-0 je naš broj. Što ja volim ove stikere. Jao, to ništa nije bilo kad sam ja bila mala. Morali smo samo da lepimo onako po kući, pa posle ne možda skineš nikako. Nije jedna od tih nalepnica. Da li ste uživali u obdaništu? Ste uživali? Ja ću jednom stvarno morati da se priključim Banetu i to je njegovoj ekipi. Oni tako nađu tu nasmenu i lepu decu i njih je uvijek jako puno. I uvijek su jako lepi, pogotovo u ovoj epizodi za nama. Dobro. Doduše, ne znam jeste znali, stara grčka izreka kaže da je lepota u očima posmatrača. Da li to onda znači da su u stvari moje oči lepe? Ja, dobro, Mira, ljube, važno je umeti samom sebi dati kompliment. Veruj mi, Mira, ljube, a i svi vi. Ljudi veruju u ono što im kažete o sebi. Evo, to je jako lako proveriti. Pazite ovako.
Prvo kažeš da ti, na primjer, super stoje kratke šiške, ali nećeš sad da ih sečeš jer su pred nama vrućine, znojenje i sve to, pa da, da te ne greju još i šiške, na primjer. I onda sačekaš zgodnu priliku kad se sljedeći put bude opet pričalo o frizurama. Neko će 100% reći, e, ma tebi bi super stajale šiške. A? Ma stvarno probajte, meni je to, evo ja sam to proverila, svaki put je tako. Samo nemojte da preterujete. Nemoj da preteruješ i da pričaš okolo kako možeš da ne dišeš pod vodom 15 minuta. Znači ništa bajke, super moći i to. Već skromno je u granicama mogućeg. Da li biste, na primjer, evo ga, sada, vi meni poverovali da lutke mogu da pričaju i da pevaju i da glume? Naravno da mogu. Sada bi dobacio Miroljub da me sluša u ovom trenutku. Slušaj. Od Miroljuba ništa, od toga nema ništa. Zaboravit ćemo na njega, a vi izvolite pogledati gde je to moja drugarica Bosa pronašla lutke koje pričaju i to u narednih par minuta. Festival lutkarstva osnovnih škola i ove godine podsjetio nas je na našeg omiljenog druga za igranje, lutku. U pozorištu mladih detinjstvo je bilo na domak ruke, zahvaljujući maštovitim lutkarskim predstavama naših osnovaca koje su izvodili u okviru državnog takmičenja. Svi zajedno učimo, godinama se gradimo, nastavnici i lutkari, i onda to pokušavamo da prenesemo na najmlađe. Predstava Ježeva kućica nastala je po uzoru na istoimenu basnu Branka Ćopića. Jež, Zeka i Lisica ispričali su priču o domovini na duhovit, ali i poučan način. Šta je ono najbitnije što treba da zapamtimo, da kražešemo drugim vršnjacima kad pogledamo? Najbitnije u ovoj predstavi je da čuvamo naše kuće, da ne dajemo kuće za nešto što ne može da ti ostane za uvek i što ti treba, baš mnogo. Meni jako je svidjela kada Ježu Lana govorila šta, a Zeko govorio da. Vilinska čarolija predstava je čiju su poruku osnovci najbolje zapamtili, a govori o prirodi i važnosti njenog očuvanja. Želim da poručim svoj deci koje ovo gledaju da ne treba nikada da zagađuju okolinu bez obzira što to možda drugi pored njih rade. Zemlja može bez nas, ali mi ne možemo bez nje. To poruka predstave. Jeste. Festival lutkarstva ove godine dotakao se i teme o ljubavi. Smiljana Rakče proživljava kako bi zaveo Zvezdanu, jako su nasmejale publiku, a predstava je nagrađena za najbolju među mlađim razredima. Kod nje mi se najviše svidjelo zato što je Zvezdana našla svoju pravu ljubav i to mi je bilo jako lepo i onda bila mi je zanimljiva kako su glumci to lepo odglumili. Kad gledamo predstavu znamo što trebamo da kritikujemo zato što učiteljica je nama pričala i objašnjavala sve što treba. Onda je nama lakše i vidimo što ne smemo da radimo i šta će nam poboljša predstavu. Ali vam stalo da budete dobri, najbolji? Da, i jako bi voljeli da osvojimo prvo mesto. Poučnu priču o poštovanju drugih pripremili su nam učenici 4. razreda iz Batočine i kako kažu, druženje je ono što im ovo iskustvo čini nezaboravnim. Družili smo se ne razmišljajući o takmičenju, ko je bolji, ko bolje glumi, ko ima lepše lutke, tako da to samo govori o tome kako smo mi drugarice u stvari. Bilo je kao da se zabavljamo, kao da smo otišli na igralište da se igramo, a u stvari smo radili i stvarali nešto novo. Nažalost je gotov festival lutkarstva osnovnih škola. Uvek nam je bio poučan i zanimljiv. Zato, osnovci, pratite konkurse za predstave i podržavajte vaše školske lutkarske grupe i vidimo se sledeće godine. Šta kažeš? Šta kažeš, a? Jesi gledao kako one tamo lutke smešno pričaju, pa ti i ja bi mnogo bolje mogli. Pa ne znam, meni je ovaj telovalo to malo strašno zbog publike ako te svi gledaju i to. Ma šta zbog publike? Pa vidi koliko nas ovde gleda, pa šta? Nemaš nikakvu tremu? Pa nemam tremu tu kad smo mi zajedno i ja retko pričam i nikad se ne snimam. Pa evo sad se snimaš. A drugari moji, nije lako pričati pred kamerama, jel da?
Nadam se da ste svi uživali u fluošu i prilogu koju smo imali za vas. A gde je to bio naš Miroljub, glavna zvezda, glavna lutka? Koga je to sve crtao i kakav je prošao i na kvizu upravo o njemu? Pogledajte u sledećoj priči. Idemo na poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Šta crtate, koga crtate i šta on radi? Crtamo Miroljuba, on je lenjivac. On spava 20 sati dnevno. Selazi jednom nedeljno do dole i živi u amazonskim šumama. A šta ti misliš, šta sanja lenjivac? Pa mislim da sanja kako spava. Zašto se Miroljub zove baš Miroljub, šta misliš? Zato što je miroljubiv. Koje boje je lenjivac? Može da bude brown i siv i crn. Koja se tebi boja najviše sviđa od te tri? Brown. A šta ti misliš, zašto bude zelen nekada lenjivac? Zato što se zalepi mahovina na njega i nekad i alge mogu da se zalepe na njega i onda bude zeleni. Zašto se Miroljub zove Miroljub? Zato što je miran i zato što je dobrica. Šta radi tvoj lenjivac? Kaži ti nama, evo da vidimo. Šta si nacrtala? Šta on radi? Visi na grani i uživa. Pa. On spava u nekom gnezdu na grani? Ne. Uhvati se za granu i tako spava. Zato što je on jako jak, crta Miroljuba kad spava na grani. A što ne spava na stolu? Zato što nije u prirodi onda. Da li smo spremni za jedan kviz? Da! O poznavanju lenjivaca? Emisije Dobro jutro lenjivci? I života uopšte. Može? Da. Kako se zove naš lenjivac? Pera ili Miroljub? Videla sam. Ne, ti si bio brži. Miroljub. Miroljub. Miroljub, tačan odgovor, aplauz. Iz koje zemlje je naš Miroljub? Čekaj, izvini. Iz Brazila. Tako je, aplauz. Odlučujuće pitanje je... Koliko Željka ima godina? Čekaj. 15 ili 27? Ajde da vidim. Ajde, a pazi šta kažeš. 27. Tako je, bravo, aplauz. Lutke na sve strane, dragi moji, evo kao i ovde ovaj naš Miroljub. Ali ne mislim ja samo kod mene u studiju, naravno, imamo mnogo igrača kad smo mi dečija emisija. Neko bilo gde, ćapiš neku grančicu na putu, ona postaje mač ili strela. Izvučeš pertlu iz patike i eto ti neka zmija, pa si ti postao. Vitez, braniš malu pegavu što ti se sviđa od ogromne zle zvečarke i ispadaš heroj. Priče, spremno, uvek je svuda, samo treba da uključimo maštu. Dobro jutro, lenjivci, crtica RTV, naša strana na fejsu, spremna je za vaše posete. A preko Vibera 064-812-2980 čekamo sve vaše duhovite poruke, nalepnice i tome slično. Meni je žao, ne možemo da telefoniramo i da se čujemo ove subote, ali već od sledeće subote sve će biti cakum pakum. Nego da ja nešto vama kažem. Meni je gužva u studiju. Gužva u studiju i to ne opet od ovih mojih igračkica i lutkica, nego imam goste. Ja ću ovako sesti kod vas, reći svima dobar dan i zamoliti vas da se predstavite. Ste vi lenjivci? Prvo ću upitati naše mlađe goste. Kako se zovete? Duša Sančević. A ti? Milana Marčet. Dušan i ja, i Milana, je li tako? Da. Vi ste nam došli u goste zajedno sa svojom direktorkom ili iz svoje škole. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Kažite nam, molim vas, zašto ste vi doveli ove naše mališane baš kod nas u studiju? Pa, zato što... Ili su oni doveli vas? Mi zajednički radimo na našem projektu Biobašte,
pa smo došli ukratko da vam predstavimo šta u stvari radimo u toj bašti. Ja ću nešto o projektu reći, a oni će reći konkretno šta rade i čime se bave i šta su naučili. Otkud eto ideja bio bašta? Ja, zvuči sjajno. Mislim, ja bih mogla da vas pitam zašto se kaže bio bašta, a ne sad bila ja. Bašta. Ali, evo, sad eto, ćemo objasniti. Prvo da vam kažem da su ovaj projekat osmislile naše koleginice, dve. One su nastavnice razredne nastave. To su njihove učiteljice, učiteljica Klaudija Stojčajevska i Dragica Trivunčić. Znači, one su krive za tu našu biobaštu. Zabeležit ćemo. Jeste, a cilj svega jeste sticanje znanja izvan učionice i to sticanje primenjivog znanja koje će njima trebati za ceo život. Pa da, vi vjerujem da ste ali, uživali, je li tako, već da, u prostoru ali one, i u prirodi? Znate, smisao svega je da oni to rade, saznaju kroz igru i kroz zabavu. Kad oni dođu u školu, oni čuju da u školi postoji bašta prijateljstva. Znači, ne kažemo mi bio bašta, jer za njih to ne znači ništa kad uđu u projekat, nego kažemo da postoji jedna bašta gde žive u harmoniji i bubice, i cveće, i povrće, i deca. Svi se druže i onda oni polako radeći shvataju šta je to organska proizvodnja, šta je to zdrava hrana, pa onda shvate značaj očuvanja životne sredine i okoline. Znači, polako stiču znanja koja, mogu da vam kažem, možda i odraslima danas nekim nedostaju i treba edukacija i odrasli, a oni to, kažem, čine od momenta kad uđu u školu. Dakle, od prvog razreda. Od prvog razreda. Evo, čak da vam kažem da su već i naši predškolci koji će u septembru ući u našu školu imali neki kontakt i upoznali se sa biobaštom. Bili su u proletu u gostima kod nas i zajedno sa učiteljicama posadili prvo seme u biobaštu. I oni su bili oduševljeni i sad naravno čekaju septembar da vide šta se to u stvari dogodilo. Do septembra. Do septembra, jeste. Ja moram da pitam naše Dušana za početak ili ćemo da pitamo prvo Milanu. Ćeš biti kavaljer? Da, me imaju prednost. Da, me imaju prednost. Nisam očekivala ništa manje od jednog takvog gospodina. Kakvi su tvoji utisci? Evo, ti si četvrti razred, Milana, je li tako? Da. Koliko je sad tu već svegla izniklo u biobašti od kad si ti u školi? Ima dosta voća i povrća. Iznikle su jagode koje smo donekle i pojeli. Iznikle u zečije uši. Šta su zečije uši? To su biljke. Cveće, zveće, pa znaš šta, moramo da objasnimo našim nekim možda drugarima, da kažem lenjevicima koji to eto ne znaju. Znate li da ste vi jedina škola koja ima biobaštu ili vi mislite da je normalno da svi imaju biobaštu? Šta mislite? Pa normalno, svi normalno. Ali nemaju. Evo, zato ćemo mi sad ovako da im pošaljimo jednu poruku. Kogod ima negde malo neko parčence zemlje, može da se napravi, je li tako, direktorka? I te kako. Ja sam htela da pitam samo njih još nešto. Kažite mi ovako, za sve one koji ne znaju, gledaju vas. Gde je Bukovac i zašto se zove Bukovac? Zašto se zove Bukovac, ne znam, ali Bukovac je prigradsko naselje blizu Novog Sada. Najbliži mu je Petrovaradin. E, tako, Dušane. Bravo, ja mislim da si ti neki budući ovde televizijski radnik. Vidim, možeš da pričaš na svaku temu. A onda ću ja prvo da pitam Milanu. Milana, šta se radi sad na kraju školske godine i šta je najteže? Pa, mi uglavnom zalivamo baštu i... Čekate da porasteš nešto od voćkica, je li tako? Ja mislim da se otkreće sezona različitog voća i povrća, je li tako, direktorka? Jeste, šta smo radili? Smo stavljali pritke uz paradajz. Da, stavljali smo vetrenjače. A da, stavljali su neobične pritke. Na vrhu pritke je vetrenjača i oni uče obnovljivim izvorima energije. Eto, vetar pokreće vetrenjača, vetrenjača pokreće nešto drugo i eto nama neka struja, je li tako? Jeste, jeste. Znači, kroz taj projekat je zaista mnogo toga naučeno, ne samo u zaštiti životne sredine, u zdravoj hrani, nego evo i obnovljivim izvorima energije. Jel se uprljate vi kad radite u toj biobašti? Nekada, nekad ne. Da. Kako se nekad ne uprljate? Kad je tamo nešto zemlja i bašta? Pa nekad radimo samo sa šumima ili zalivamo, a kad se uprljamo radimo sa zemljom, sa rukama. Jel to bude umesto fizičkog ili to bude skroz neki drugi predmet? A nekad nas učiteljice kazne pa nam daju tako da radimo u bašti umesto fizičkog. To nije kazna.
A ne li je kazna Dušana, je li? Ja mislim da je jako dobro da svako ima vremena dok o nekoj biljkici pazi, malo razmisli o svom ponašanju, je li tako? Direktorka ništa nije rekla. Pa ja mogu da kažem da to njima jako korisno, kako god oni to da razumeju, kazna ili ne. Fizička aktivnost danas deci je jako potrebna. Mi znamo da naša deca sede uglavnom, da su pasivni, da je tu telefon, računar i tako dalje. Nisu ni svesni koliko im ova fizička aktivnost znači. Tako je. Ajde ti nama sad kaže, Milana, imaš ti neki omiljeni predmet u školi? Pa likovno i fizičko. Likovno, a koji je najteži? Matematika. Eto, nešto mi hvala što je matematika. Ja bih odmah te razumem, isto tako i ja. Mislim, ali recimo često mi kažu priroda i društvo. Dušana, je li tebi teško priroda i društvo? Nije. Ne, neki prvi srpski ustanak su mi spominjali nešto. Šta bi sad, šta je sad najteže da se uči? Sad je evo kraj školske godine, ovaj... Šta se uči? Nije ništa. Za nju ne znam. A ne, što ti, je ti teško da se popneš na merdevine, Dušane? Nije. Ni to nije. Milana, šta je teško u školi, kaži mi? A u školi? U školi, koji predmet? Pa, matematika i priroda i društvo, ali i matematika ne. A šta iz matematike sad radite? Da im ili ja to znam? Sad radimo zapremenu, kocki. Zapremina kocke, ja se sećam nešto o toj zapremini. Čekaj, 10 kubnih santimetra je 1 litar, je li tako? Da. A, ja se dužo već sećam se, ja malo to tako. To piše se sa veliko V, je li tako? Da, da. Dobro, nećemo više. Evo, ja ću samo još za kraj da vas priupitam ovde nešto. Vi ste zajedno, da li ste i vi učestvovali u snimanju emisije Pitam se, pitam se? Da, smo. Evo ga, sad svima, dragi moji, i ovi lenjivci u studiju, a i lenjivci s druge strane vaših velikih ekrana, vodimo vas u Bukovac. Da vidimo svi mi kakva je to ta njihova biobašta i da li je baš sve ovako kao što su nam ispričali. Hvala vam puno i vidimo se u Bukovcu. Hvala i vama. Hvala i vama. Hvala. U današnjoj emisiji vredni učenici iz Bukovačke škole su nas upoznali sa njihovom biobaštom koju kompletno sami uređuju. Saznali smo šta je kompost, za čega služe vetrenjače i zašto postavljaju kućice za ptice. Oni najmlađi su nas poveli na reviju prolećnih šešira i pokazali kako možemo sami da napravimo narcise. A da li ste znali da u ovom selu postoji ekopatrola? Stariji učenici su nas poveli u obilazak i upoznali sa njihovim novim izazovima. Ovo je naša organska bašta. Mi se u njoj družimo, radimo i igramo. Posadili smo razno voće i povrće i biljke. Sadili smo crni luk, beli luk, krastavac, paradajz, jagode, raznovrsne salate i svašta nešto. Tu ima raznovrsnih cveća i raznovrsnih povrća i voća. U našoj bašti prijateljstva provodimo stalno. Igramo se, radimo i čuvamo je. Tako što zalivamo, čupamo travu, kopamo, sadimo, skupljamo smeće što stariji bace i imamo svake nedelje čuvare prirode u kojima ćemo dodati još neku sadnju i što nam učiteljica kaže da radimo. Rodile su nam jagode, beli luk, crni luk. Sad smo posadili paradajz i on će za nekoliko dana da nikne. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva svetli dan, svet je nov ko molovan. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva svetli dan, svet je nov ko molovan. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Na vrh grane čuči... Vetrenjače služe da bi naš paradajz rastao uspravno, da bi štedio energiju i da bi ukrašavao našu lepu baštu. Na vrh grane čuči cvet, bašta proba novi let, na
mali vadi novi zuj, idi vidi paluduj. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Mi našu baštu čuvamo i negujemo i ne želimo da je prskamo, zbog toga pravimo kompost. Kompost je prirodno đubrivo u koje se stavljaju samo prirodni materijali. Kompost se pravi tako što iskopamo rupu, stavljamo grančice, travu, stavljamo ljuske od jajeta, kore od banane, jabuke, naranđe i limuna. To povremeno zalivamo. Mešamo, stavljamo isto i zemlju i onda to stavljamo kod biljaka da rastu brže biljke. Na vrh grane čuči cvet, lasta proba novi let, nali vadi novi zuj, idi vidi paluduj. Kočice za ptice su korisne mnogim pticama jer pomažu im da opstanu. Treba se najčešće postavljati pre hladne zime. Unutra mogu da uđu vrapci i neke još manje ptice. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Na vrh grane čuči cvet, lasta proba novi let. Pre dve godine od naše drugarice njen deka nam je doneo grančice od vinove loze. Dečaci i naši roditelji su nam pomogli da napravimo rupe. U te rupe smo stavili po dve grančice vinove loze. Ovde ima 27 loza, u drugom delu dvorišta ima 21 loza. Pre dve godine smo zasadili lozu, zalivamo je i plevimo. Kao što je rekao i moj drug, svake godine zalivamo i plevimo lozu. Isto tako radimo i u drugom delu dvorišta. Svako uzima po flašu od 2 litre i zalivamo jednu lozu. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Na vrh grane čuči cvet, lasta proba novi let, nali vadi novi zuj, idi vidi paluduj. Svake nedelje plevimo lozu kako bi mogla normalno i zdravo da raste. Ko ne zna šta znači plevljenje, to je čupanje korova da bi biljki olakšalo da lakše raste. Učiteljica i mi smo došli do ideje da spajimo prirodu, društvo i narodnu tradiciju i da ostavimo neki trag. Od papirnih kesa pravimo azbučne slave da bi znali čiji stup koje smo mi napravili od loze. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Prolećna šešeljada je već tradicionalna manifestacija u našoj školi. U njoj podjednako uživaju deca, roditelji i učitelji, ali i stanovnici Bukovca. Sa napravljenim šeširima prošetamo se glavnom ulicom i unesemo proleće na lica svih koji nas vide. Nakon šetnje i međusobnog druženja pravimo izložbu u našoj školi koju postavljamo na ulazu i veseli šeširi nastavljaju svoj život očekujući i ispraćajući goste. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva svetli dan, svet je nov komolovan. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva svetli dan, svet je nov komolovan. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Slušala
Naučili smo šta je reciklaža. Reciklaža je kad od nečega starog pravimo nešto novo. Danas recikliramo kutije za jaja i pravimo cvetiće. Zanatis nam treba kutija od jaja, lepak, žuti papir, makaze i žuta tempera. Mi ćemo napraviti cvet narcis tako što ćemo da spojimo ova dva dela i onda ćemo kroz to provući slamčicu. Marko Patrola iz osnovne škole 22. avgust u Bukovcu. Prošle godine smo provjeravali stanje u našem naselju Bukovac. Prikupljali smo slike i materijale pomoću kojih smo napravili film koji je bio puštan na prvim časovima u školi povodom Dana planete Zemlje. Ove godine smo se fokusirali na školu i njeno stanje. Napravili smo plakat koji možete vidjeti u eko kutku. S njim smo htjeli da deci podignemo svijest da čuvaju školu i prirodu i naš projekat je nazvan kao eko kutak. Da vršlja od sad bilo ko ni se.
Gledala sam sa vama, pitam se, i tu sjajnu bio baštu o kojoj smo pričali u Bukovcu. I ja mogu samo da kažem da skidam kapu. Skidam kapu. Pa skidam kapu, znam da nemam kapu, Miroljube. To se tako kaže kada hoćeš da izraziš poštovanje prema nekome. Kao ja prema ekipi oko bio bašte. A kapu skidamo i glavnom akteru sledeće priče. O tome u narednih nekoliko minuta, nažalost, ne možemo da razgovaramo. Rekli smo, tehnički razlozi nas sprečavaju da porazgovaramo malo, da se uključimo telefonski, ali bez obzira na sve to, pogledajte kako smo vam napravili sjajan prilog o umetničkoj izložbi jednog srednjoškolca. Idemo u Irig. Nije neobično da neko voli da crta. Nije neobično ni da neko ide u srednju školu. Ali napraviti prvu izložbu svojih crteža pre 17. rođendana, to svakako jeste. A gde i kako? Priča počinje ovako. Dobro nam došli. Danas ste gosti Srpske čitaonice u Irigu i Srednje stručne škole Borislav Mihajlović Mihis takođe u Irigu. Mi smo relativno mlada i mala škola i ja sam pre godinu dana imala čast i zadovoljstvo da otkrijem jedan redak talenat na mojim časovima književnosti. Jednom prilikom sam zadala temu da ilustruju bilo koju scenu iz poeme Cigani, Puškinove poeme, i on je nacrtao Gavrana. Dobar dan, dobrodošli. Kao prvo, htjela bih da se zahvalim što ste došli, što ste obišli izložbu. Ove slike su nastale u poslednjih godinu dana. Inspiraciju nalazim u svojim osjećajima i kako to živim neke situacije u životu i sa tim tako iznesem rad. Crtež u crtež, iz dela u delo, prešao je na boje, opustio se i evo godinu dana kasnije imamo ovakvu jednu izložbu. Moram da dodam i to da smo mi negde pre nekih 3 meseca onako stidljivo počeli da šaljemo radovi na konkurse, na koji god konkurs smo poslali rad, on je osvojio jednu od prve 3 nagrade. Zato olovke u ruke, papir pred sebe i pustimo mašti na volju. Ne zbog izložbi, aplauza i nagrada, nego da vidimo šta se to krije negde duboko u nama. Ja čekam da mi pišete. Moj Viber je spreman. Naš Face je spreman. Ali stvarno nemam reči. Evo ga, ja stvarno nemam reči. Mislim, ne mislim, bukvalno, jer bih onda ćutala na televiziji. Vrlo verovatno dobila ukor pred isključenje od moje šefice. Ali zato upravo moramo da krenemo dalje. Uživali smo u prilogu iz Iriga. A dozvolite mi da primetim. Prošlo je odavno i 9 sati, a to se nikako ne bi reklo po onom našem krznenom gospodinu. Visi nije se promenio i pomerio za poslednjih 15 minuta. Ali, šta da vam kažem, lenjivci su takvi, to već i vrapci znaju. Pa mislim, ne možemo očekivati da postane baš neko drugi samo da bi nama bilo zabavnije. Ne može naš Miroljub sada postane tamo neki skakavac umesto lenjivca. Recimo, možda neka bogomoljka, zamislite to. Pa ne može, Miroljub mora da bude miran, mio i drag, jel' tako? Lako je voleti nekog zbog njegovih vrlina. Prava ljubav je kad nekoga voliš zbog njegovih mana. Jeste čuli? E, ajde sad to i da zapamtite. Pogotovo zbog naših tinejdžera. Koliko je teško biti tinejdžer, ne zna niko osim tinejdžera i njihovih roditelja. Ali i ekipe emisije Ja biram.
Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to želim? Ako sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na svoju budućnost. Srednja škola nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmislim. Ja sam u tvojim godinama znao. Samo neka prođe. Pusti društvo. Kako možeš da ne znaš? Kako da se odlučiš? Aj ne smaraj. Ma, lako ćemo mi se zadacima. Nego šta ću ja sa šminkom za maturu? Haljinu sam odabrala, za frizuru već znam. Kad je šminka u pitanju, eto, stvarno nisam sigurna. Šminka se u stvari više usklađuje sa tenom, sa bojom očiju, sa bojom kose, nego sa garderobom. Usklađuje se u smislu ukoliko, recimo, djevojka nosi ljubičastu haljinu, pa nećemo onda staviti crveni ruž u tom smislu. Ali ovaj više se gleda naspram tena, naspram boje očiju, oblika očiju, da se uskladi sa tim. Ono što je karakteristično za samu gimnaziju Laza Kostić, što bi ja mogao možda navesti kao njen zaštitni znak, je svakako školsko pozorište ili školski teatar. Mnogo je glumaca iznedrilo, mnogo je predstava viđeno. Masti i ulja se nalaze u ćelijskim membranama i izgrađuju masna tkiva. Imaju energetsku i zaštitnu ulogu. Masti su pretežno životinjskog porekla, a ulja su pretežno biljnog porekla. Jo, konačno slobodno popodne. Ne mogu da verem da je ovo prvi vikend bez kiše. Kać i ja smo odlučila da danas sebi damo slobodan dan. Pa subota je, moramo mi malo da se opustimo. Kome god sam rekla da hoću da upišem gimnaziju, svi su mi potvrdili da je to baš dobar izbor za mene. Ja sam se malo u početku dvoumila da li prirodni ili društveni smjer, ali sad više nemam dilemu. Društveni, sigurno. Ali od kad sam od Mijene čula da u Lazine postoji pozorište, nekako se opet kolebam. Pa moj san je od uvek bio da budem na sceni, na ovaj ili onaj način. A gluma, to je tek pravi izazov. Gimnazija Laza Kostić, evo sad već možemo reći u dugogodišnje tradicije od nekih 20 godina, ima bavljenje umetnošću, odnosno prvenstveno pozorištem. Samim tim jezici su prisutni u svakodnevnoj nastavi, nažalost sa još uvek relativno malim brojem časova, kada su u pitanju drugi strani jezici, znači francuski, ruski i nemački. Tu se broj časova ne menja za te 4 godine, tako da deca uz pomoć nas, profesora, mogu da rade individualno kod kuće ili uz pomoć interneta, kompjutera, danas je to nada sve prisutno u njihovom životu. Ja sam više društvenjak, ali mi ide i hemija, pa sam tu onako između, ali dobro, mislim, nije uopšte prezahtevno ni jedno ni drugo, nego tu su se. Ipak se mogu fokusirati na prirodne nauke koje sam i želeo, pa sad, a nije da toliko smetaju društvene da preovladaju suviše, duše ipak jeste malo više nego što sam očekivao težina društvenih predmeta, ali snalazim se. Imaš li ideju šta ćeš ti studirati možda? Pa nutricionist ili sportska medicina, tako nešto. Fakultet tehničkih nauka. Ono što je karakteristično za samu gimnaziju Laza Kostić, što bi ja mogao možda navesti kao njen zaštitni znak, je svakako školsko pozorište ili školski teatar. Mnogo je glumaca iznedrilo, mnogo je predstava viđeno. Mi smo verovatno i u regionu jedina gimnazija koja ima pozorišnu salu. Sa svim elementima pozorišne sale, od scenskih, tonskih, mogućnosti koje, ja verujem da u ovoj zemlji kamerna scena, taj tip scene ne postoji bolji sa više mogućnosti nego što je ovdje. Ja nisam i dalje sigurna šta želim kasnije i onda je gimnazija odlična opcija zato što kasnije možeš šta god, bilo šta da se upiše. Obično maturanti misle da su sve gimnazije teške, kakva je tvoja neka poruka njima? Pa
isto je kao i osnovna škola, samo da se uči i nije uopšte teško. Učenica sam četvrte godine gimnazije Laze Kostić, koju sam upisala na predlog starijih drugara i bila mi je prva želja. Od prve godine postižem skroz odličan uspeh i uprkos tome što su profesori zahtevni, to je dokaz da je moguće postići dobar uspeh. Taj naš zaštitni znak i pozorište i retorika i novinarska sekcija i mnogo što šta drugo, sport, sve to nekako čini da važe dvotrećinski, recimo, ako bi procentualno mogli izraziti, su društvene nauke, društveni fakulteti, umetnički, uslovno rečeno. Pored drugih sekcija postoji novinarska sekcija, čiji su članovi učenici naše gimnazije kao i profesori srpskog jezika i književnosti. Naš školski časopis se zove Kalambur, što predstavlja ime stilske figure Laze Kostića. Ove godine smo objavili specijalno izdanje Kalambura, što predstavlja 125 godina od rođenja Ive Andrića. Također, članovi novinarske sekcije imaju priliku da učestvuju na festivalu Proza Fest, koji organizuje Kulturni centar Novog Sada, gde naši učenici imaju priliku da upoznaju svetske pisce i da vode intervju sa njima, kako u svojim školama kao domaćini, tako i u prostorijama Kulturnog centra. I također, ove godine naša škola je stvarila saradnju sa Filozofskim fakultetom sa odsekom za medije. Najbolje rezultate postigli su nam učenici u odbojci i košarci, gde su i na republičkim takmičenjima osvajali medalje na školskim olimpijadama, među oblasnim takmičenjima. Mnogi od naših đaka su stasali u vrhunske sportiste, naročito ova generacija odbojkaša koja je bila i najtrofejnija i donela većinu ovih pehara koje vidite ovde. Preporučujem malim maturantima da upišu gimnaziju Laza Kostić zato što je pre svega odvojeno od gradske buke, velika, lepa, nova. Ima lep park i pozorišnu salu. Radi se u jednoj smeni, zbog čega je moguće da se učenici pored školskih obaveza bave raznim vannastavnim aktivnostima ili sportom. Profesori jesu zahtevni, ali su odlični predavači, tako da je odlična priprema za dalje obrazovanje zagarantovana. Taj čarobni svet glume, kad si na sceni, uživaš posle u aplauzu. Mogla bih ja to tako, još kako. Ali to što ja volim društvene nauke, ne znači da treba da se zapostavim prirodne, bar dok ne prođe prijemni. Sreća pa i Kaći to stvarno dobro ide. Računam na nju da će mi objasniti to pretvaranje fizičkih jedinica. To me od uvek nerviralo. Date su dužine 4 objekta. 0,05 km, 20 metara, 3000 cm, 600 decimetara. Date dužine pretvori u osnovne jedinice, a zatim ih poređaj od najmanje do najveće. Tačan odgovor, 20 metara je manje od 30 metara, je manje od 50 metara, je manje od 60 metara. Da bismo dali tačan odgovor na ovo pitanje, potrebno je da znamo šta znače tri prefiksa. U pitanju su kilo, centa i deci. Kilo nam označava da je nešto 1000 puta veće. Centi nam označava da je nešto 100 puta manje, a deci nam označava da je nešto 10 puta manje. U našem zadatku imamo vrednosti 0,05 km, kada pretvorimo dobijamo 50 metara. 20 metara ćemo ostaviti u metrima, 3000 cm kada pretvorimo u metre dobijamo 30 metara, 600 decimetara kada pretvorimo u metre dobijamo 60 metara. Tako da je tačan odgovor da je 20 metara manje od 30 metara, manje od 50 metara, manje od 60 metara. Koji poremećaj skeleta može nastati kao posljedica nedovoljnog unošenja vitamina D? Rahitis, skolioza, reumatizam, ravni tabani. Tačan odgovor, rahitis. Rahitis predstavlja metabolički poremećaj uzrokovan nedostatkom vitamina D u organizmu, a manifestuje se pojavom krtih, mekanih kostiju i defektnih zuba. Osnovna fiziološka funkcija vitamina D u organizmu je obezbeđivanje optimalnih koncentracija soli, kalcijuma i fosfora, dakle soli koje kostima daju čvrstinu. Stoga je odgovor na ovo pitanje pod A, rahitis. Osnovne supstance koje grade mišiće, kosu i nokte su vitamini, ugljeni hidrati, masti, proteini. Tačan odgovor, proteini. U biološki važna organska jedinjenja spadaju
vitamini, ugljeni hidrati, proteini i masti i ulja. Ova jedinjenja se u organizam unose hranom, razlažu se na male molekule od kojih organizam izgrađuje nova jedinjenja potrebna za rast i razvoj. Proteini su posle vode najzastupljeniji u ljudskom organizmu. Nalaze se u mesu, mleku, jajima, ribi, siru i drugim proizvodima i imaju ulogu da izgrađuju mišiće, kožu, kosu, nokte, dakle imaju gradivnu ulogu. Masti i ulja se nalaze u ćelijskim membranama i izgrađuju masna tkiva. Imaju energetsku i zaštitnu ulogu. Masti su pretežno životinjskog porekla, a ulja su pretežno biljnog porekla. Ugljeni hidrati, to jest šećeri, predstavljaju izvor energije. Oni se nalaze u hrani biljnog porekla, gde nastaju fotosintezom. Vitamini su organske jedinjenja koje imaju zaštitnu i regulatorsku ulogu, jer učestvuju u različitim transformacijama biomolekula. Nalaze se u voću i povrću i zato je veoma važno svakodnevno unositi dovoljne količine ovih vitamina. Na osnovu svega ovog možemo zaključiti da je tačan odgovor pod G – proteini. Ma, lako ćemo mi se zadacima. Nego šta ću ja sa šminkom za maturu? Haljinu sam odabrala, za frizuru već znam. Kad je šminka u pitanju, eto, stvarno nisam sigurna. Možda da se vratim do one komšinice Natalije. Ne profesionalni šminker, mogla bi da mi da neki dobar savjet. Možda i da me našminka, što da ne. Za malu maturu moj savjet je ne pretjerivati, jer nije primjereno godinama i ne treba sada da se sade na očima crna sjenka i jaki ruž da bi to bilo efektno, kada i sa dosta manje šminke to može da izgleda baš onako dobro. Šminka se u stvari više usklađuje sa tenom, sa bojom očiju, sa bojom kose, nego sa garderobom. Usklađuje se u smislu ukoliko, recimo, djevojka nosi ljubičastu haljinu, pa nećemo onda staviti crveni ruž u tom smislu. Ali ovo više se gleda naspram tena, naspram boje očiju, oblika očiju, da se uskladi sa tim. Najbitnije je da dođu sa osmijehom, da ja mislim da sama mladost je po sebi lijepa, tako da profesionalni šminker će znati kako da istakne ljepotu kod njih. Koliko imate nekoga u blizini koji ima smisla za to, majka, tetka, bilo ko, onda se prepustiti njima da vas za taj dan uljepšaju. A već kasnije, kada dođe velike mature, absolventska i tako dalje, imat ćeš mnogo, mnogo prilika za neku jaču šminku. Opala, paparara, papara, ja, mogla bi ja ovako. Vidi kako ja veštine sve imam. Ali, još veća je veština da vam kažem preživeti pubertet. Evo, ja sam ga uspešno preživela, savjetujem slično i vama. A recimo, vidim da sam takođe razvila neverovatnu jednu veštinu, da svojim glasom umilnim umem da uspavam onoga kome sluša kada kažem... Vidite na koga mislim. Dobro, kad malo bolje razmislim, to možda baš i nije neka sjajna veština za voditeljku jutarnjeg programa za decu, ali neka, pa šta, pa ne koristim ja sve svoje veštine ovde pred vama.
Naprimer, ja umem da mrdam ušima, ali vam to takođe neću pokazati. Ili da imitiram pticu trkačicu, pa ni to nije neophodno. A sad si se probudio. Aha, sad me slušaš, jeli Miki? Vidite vi, a zainteresujem ga kada nešto tu hoću da se blamiram po televiziji. Onda se budne na kratko. Šta, hoćeš da čuješ moju imitaciju ptice trkačice? Pa mislim, kako da kažem, dobro, ja evo mogu. Ali ja se nadam da ste vi gledali taj crtani sa Perom Kojotom zvanim Genije i pticom trkačicom. Inače ću samo da se, baš da se ozbiljno blamiram na TV-u. Evo ovako, za kraj. Znači, u svakom crtaću Kojot skoro uspe da stigne tu prebrzu pticu i kad samo što ovako nije dohvatio, ćapio je za doručak, na primjer, ona kaže mi, mi, i nestane brzinom vetra. To je moja imitacija, kako da kažem. Nije važna imitacija, važno je da Kojot, Pera Kojot zvani Genije, nikad ne odustaje. Nikada. To je najvažnije. I vi da sledite njegov primjer. Raziđite se sa osmehom i pravac napolje. Tamo uvek nešto može da se desi. A napolju mirišu lipe. Mirišu lipe, cvetaju, pa zato se za mesec juni kaže da je lipanj. Ja lipe obožavam, ja bih samo njih sadila. Šta? Šta? Si kinuo? Vidi ga. Šta? Pa šta ako neko malo alergičan na lipe? Pa možno polen od lipa. Znate šta, i ja sam alergična na, recimo, lupanje vratima od stana po zgradi, pa meni nema leka, nema. Jel da da vi ne lupate? Ne zalupite onako vratima kad ulazite i izlazite iz stana. Nego lepo uzmeš kvaku pa zatvoriš. Moja publika je sa kraljevskim manirima. Vidimo se mi, publiko, moja kraljevska, sledeće subote. Nemojte propustiti Zmajeve dečije igre, to se pamti za život celi. I što kaže jedan čuveni osađanin, sećanje je smešna lupa koja sitne stvari uveličava. Vidimo se sledeće subote, to će već skoro biti raspust. Bye!